Dobro jutro, dragi prijatelji. Pa evo, više puta sam najavljivao da će ovo biti, ne ovo, nego to tada što sam snimao, biti posljednji video izlaska sunca iznad Titonije i Atosa, čiji se vrh vidi tamo iza. Ali, šta reći, ne mogu da odolim. Mislim, toliko je ovo lepo da jednostavno želim da podelim sa vama. Mislim da sam došao baš u trenutku kad će sunce početi da se pojavlje. A ono što sam primetio je da su i drugi počeli da rade ovo isto što i ja. Prvi put sam to video, moram da priznam. Sad sam tu sreo dvojicu starih gospodina, kako isto su došli ovde na plažu, seli u stolicu i čekaju izlazak sunca. E sad, suština je u tome da se ovde sad struktura gostiju promenila. Nema više Grka suštinski. Sad su ovde, vrlo malo ljudi generalno ima, ali uglavnom su ljudi iz drugih zemalja, turisti koji su iznajmili ovde smeštaj nakon što su se Grci povukli, a Grci su se povukli prošlog vikenda, stvari ne prošlog, nego čak pretprošlog. Nakon njihove velike gospojine, pa vikend koji je usledio. I došli su, ajde da kažem, većina njih je došla za prethodni vikend, ali da kažemo, polovina njih je došla iz Ovijutina, ali sad već nema nikog od Grka ovde više skoro. Ako uopšte ima, mislim. U stvari ima, da. Sakis je još tu. Sakis je čovek koga izuzetno cenim. Koji je napravio ovde jedno seoce. Hajde da odem do toga. Ko je gledao videoklipove na mom drugom kanalu, koji se zove DJP Adventures na engleskom jeziku, on je video to seoce koje je Sakis napravio za decu ovde. Ali ajde, malo mi je sad žao što za ljude koji ne govore engleski to nisam prikazao. Pa evo, sad ću tamo dok čekamo izlazak sunca. Čovjek je entuzijasta, koliko sam shvatio, nema svoju decu. I onda je svih ovih godina je u stvari ovde pravio deci ugođaj, mislim, drugoj deci koja su ovde. Dono je tu bio neku platformu na naduvavanje, tu su deca uživala. Postavio sam inicijativno. Onda sad je ove godine napravio ovo seoce. Vrlo kreativno, deca takođe uživaju ovde maksimalno. Mislim, seoce, sad ćete vidjeti kako to izgleda. Na samoj plaži, od trske praktično, šta je napravio čovjek. Evo ga, to je ovo ovde. Koliko je samo kreativnosti on uneo ovde, napravio maltene Eiffelov toranj, pa vetrenjačicu, kućicu, tu i barka naravno, pa ovde neka umetnička, šta god. To je sve od granja koje more izbaci kad su talasi. Pa tamo neka, šta je ono, zvezda i neke, pa mislim, vjerojatno su mu i deca pomagala. Ali maksimalno kreativno, zaista. Tako to izgleda, onda deca zaista dođu ovde i uživaju, igraju se. Prosto fantastičan jedan lik. Meni je žao što mu nisam ja, ali on je to već, on je to radio dok sam ja boravio Indian Village, evo sad vidim da piše Indian Village. On je to radio dok sam ja bio tamo na mom proputovanju po Severnoj Grčkoj, po planinskim masivima. A evo, među vremena i sunce počeo da izlazi, tako da nisam stigao da mu pomognem, a rado bih. A i moram da pitam, da sam ga pitao za dozvolu da to snimim i da objavim na YouTube-u, on je naravno rekao, ma naravno, pa nisam to problem. Tako da, Sakis legenda. E sad vidim da je sklonio platformu, dobro, više i nema dece ovde. Ostalo su samo dvoje dece.
od ovih naših prijatelja s kojima se družimo. I ajde, ovo je jedno dete od ovih mojih prijatelja koji trenutno borave kod mene. I nisam ni vidio da ima drugi dete uopšte više. Eno, tamo su neki klinci poskakali u more, tamo kod onog pontona. Evo sad je ovaj gospodin, jedan od ove dvojice o kojima sam pričao, ulazi u more. Ma prelep, u stvari postane prelepo tek kad ovi svi Grci odu. Mada dobro, ne mogu da kažem ujutru, pošto ujutru niko od njih ne izlazi na plažu pre 11 sati ili vrlo retki izuzetci. Ne mogu da kažem jutra budu lepa i dok su oni tu. Ali dobro, onda preko dana, ne znam kako bi sad to objasnio. Uglavnom ja u zadnje vreme popodne i ne izađem na plažu. Mnogo to bude buke. A nije stvari čak ni buka, nego... Ne znam, teško je to objasniti. Obično odem na popodne na brodić i onda malo plovim. Ili ovaj moj drugar što je sad doneo ovu jedrilicu na naduvavanje, pa sam juče malo s njim jedrio. I tako, sve u svemu bude lepo. More mirno, mislim da ću i danas startovati barkicu da malo plovimo. Ako se ne uzbrk, sad ću baš da pogledam prognozu. Pa ćemo da odlučimo šta će biti. Šta će nam biti Da, inače danas je i rođendan supruge od ovog mog prijatelja koji je kod nas ovde, kako deca skaču tamo u more i sa pontice. Tako da, mislim da bi imalo smisla da napravimo jedan put preko zaliva do Porto Carasa, predložit ću im to, ali ajde vidimo. Ajde vidimo, možda i oni imaju neke ideje. Dobro, sunce je već izašlo, rekao bih da je to. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.